Nalazimo se na odeljenju za fizikalnu terapiju HBO Medical Center. Moje ime je Branko Vorkopić, po struci sam strukovni fizioterapeut i rukovodilac ovog odeljenja. Jedna od stvari koju radimo u okviru našeg odeljenja je terapeutski fitness. U stvari pokrenuli smo terapeutski fitness kao program grupnih vežbi, kao odgovor na sve veću i širu epidemiju takozvanog bola u lokomotornom aparatu, odnosno našem aparatu za kretanje. Treća vežba je usmerena na zglobove kuka. Simetrična je vežba. Jednom vežbom radimo za snagu i u korist oba zgloba kuka. Početni položaj je ležeći na leđima sa savijenim kukovima i kolenima. Stopala treba da nam budu oslonjena u ovom slučaju na jastuče, u nekom drugom slučaju na neki peškirić ili nešto slično. Vežba se izvodi tako što vežbač podiže kukove do srednjeg nivoa. Pogrešno je ako podigne kukove preko, podigne kukove više, tako je. Ovo je jedan od pogrešnih načina. Ili ako je vežbač slabiji pa ne može da izvuče do sredine, nekad tolerišemo da to bude i do ovog nivoa podizanja. Opustimo se. Uradimo još jednom. U položaju aktivnosti se zadržavamo također 5 sekundi kao i prethodnim vežbama. Opustimo se. U pauzi se zadržavamo 5 sekundi ili 3 sekunde u zavisnosti od toga na kom smo vežbačkom nivou, na kom, u kakvoj smo kondiciji. Broj ponavljanja treba prilagoditi samom sebi. Najbolje je da to bude nekih 10 ponavljanja sa 5 sekundi izdržaja. Međutim, ko ne može, ne treba da se forsira u tome, zato što osnova svakog vežbanja treba da bude prijatnost, a ne neprijatnost.